One će dovesti u ovu pitovu dvoranu čitav jedan mali šopor. Simpatičnog glodavca, pticu selicu i crveno-crnu bubicu koja donosi sreću. Ili točnije, miša, lastavicu i bubamaru. Ali to nije sve. Naše će nam curice usput otkriti na što im se žalila jedna Ana. Molimo veliki srdačni pljesak podrške za naše karamel perlice.